Organizacija za hranu i poljoprivredu Svetski dan hrane obeležava od 1945. godine kada je ova organizacija i osnovana. U Srbiji se obeležava od 2001. godine uz podršku Ministarstva zdravlja. Svetski dan hrane je prilika da se ukaže na značaj pravilne ishrane i njenog uticaja na zdravlje, ali i da se intenziviraju aktivnosti na postizanju cilja održivog razvoja bez gladnih do 2030. godine. Ovogodišnji slogan kampanje je pravilna ishrana, dostupna i pristupačna svima za svet bez gladi. Povodom ovog dana služba patronaže Doma zdravlja Pirot organizovala je radionicu u školi Mladost. Učestvovali su osim učenika ove škole i učenici osnovne škole Dušan Radović. Deca, kao što vidite, zajedno boje i crtaju piramidu pravilne ishrane, odnosno namirnice koje spadaju u piramidu pravilne ishrane. Sada ćemo zajedno da lepimo te namirnice i da pričamo o značaju pravilne ishrane. Gledamo da se zajedno, da kažem, da zajedno sarađuju, da prosto razviju svest o tome koliko je nešto bitno za njih, bez obzira što mi na časovima starešina, na raznim predavanjima, edukovanjima i tako dalje, razgovaramo o tim temama, ali kada nešto prosto vide ispred sebe, onda je to sasvim drugačije, znači izađe iz teorije i pređe u praksu, tako da mislim da je izuzetno važno. Svetski dan hrane Đački parlament gimnazije Pirot obeležio je humanitarnom akcijom Hranimo se zdravo i mi, budimo humani svi. U ovoj akciji učenici i profesori škole prikupili su voće i povrće koje će donirati korisnicima Narodne kuhinje u Pirotu. Većina humanitarnih akcija se zasniva na novčanoj pomoći, ali mislim da je ovo nešto što mogu svi da učestvuju bez obzira na financijsko stanje, jer verujem da svako ima nekoliko voća ili povrća koje može da ponese od kuće, a verujem da će to da znači mnogo jer sakupljamo veliku količinu koju poslije toga doniramo Narodnoj kuhinji. Uopšte gimnazijska saradnja sa Crvenim krstom, humanitarna akcija, da mi pomognemo barem ljudima koji možda nemaju i kojima je potrebna pomoć. Imamo još akcije koje su, da kažem, na repertuaru, oko novogodišnje pomoći takođe, ili se pravi kao ili predavanje ili neka priredba, koje isto se tražimo neku ciljnu grupu koju takođe možemo da pomognemo kako se dogovorimo ili novčano ili nekim ovakvim načinom. I naravno, sledeće iduće godine pravimo naravno Gimpi Fest, već mislim da će ovo da bude treća godina za redom ili četvrta. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot obeležio je ovaj dan akcijom preventivnih pregleda. Između ostalog, organizovano je merenje šećera u krvi i holesterola za zainteresovane građane. Lekari na terenu održali su predavanje o ovoj temi.